Dobroveče. Ovo je emisija Autoportret. U novoj sezoni naši gosti biće mladi stvaraoci, oni koji daju okvir savremenoj umetničkoj i kulturnoj sceni i u punoj su idejnoj snazi. Kakve su im ambicije i izazovi, šta ih pokreće, a šta motiviše, otkriće oslikavajući svoj autoportret. Da možete da budete neko drugi, ko biste bili? Pa ili neki od političara koje prezirem pa da podnesem ostavku, ili Batman na jednu noć. Vaš najveći strah? Strah od ravnodušnosti. Vaš heroj u stvarnom životu? Stephen Hawking. Za kojim talentom žudite? Da znam da pevam, ali to što nemam talent me ne sprečava da nastavim da pokušavam. Opišite trenutno stanje uma. Razigrano. Stevan Filipović je rođen 1981. godine u Beogradu. Odrastao je na Voždovcu, ali je vreme provodio u bioskopu. Diplomirao je na Fakultetu dramskih umetnosti odsek montaža. Prosečna ocena 9,6. Njegov diplomski rad Šejtanov ratnik postao je kultni film nove generacije, a Stevan, inače pasionirani gledalac Ratova zvezda, pokazao je da je moguće u Srbiji snimiti fantastiku. Za ovaj film je napisao scenarijo, režirao ga je, montirao i radio specijalne efekte. Drugo ostvarenje je film o neonacizmu među mladima Šišanje, koji potpisuje kao co-scenarista i reditelj, dobija status najgledanijeg filma u bioskopima 2010. godine. 2015. režira film Pored mene. Scenarijo je napisao sa Minjom Bogavac, a filmu donosi Pulsku zlatnu arenu za najbolji film u međunarodnoj selekciji. Kod scenarista je filma Dobra žena Mirjana Karanović, montažer filma Klip Maja Miloš, dobitnik Fipresci nagrade za montažu, za scenarijo, sa nagradama se vraćao sa festivala u Vrnjačkoj banji, Sloveniji i Leskovcu. Stevan Filipović je za sada neprevaziđeni profajler onih do 18. Štrebera, folkera, fensara, navijača, sponzoruša, specijalista za igrice, društveno angažovan, politički beskompromisan, borec protiv diskriminacije, autor blogova, kolumni i u novoj akademskoj godini profesor režije i montaža. Naš prvi gost u novoj sezoni je reditelj Stevan Filipović. Stevane, dobroveče. Dobroveče. Sa nama je večeras u studiju i novinar, kritičar i u Stevanovom slučaju glumac Teofil Pančić. Dobroveče. Pretpostavljam da je i to razlog zbog čega ste Stevane pozvali Teofila u ovaj deo razgovora koji se tiče vaših početaka. Kako ste se zapravo vas dvojica susreli kada je trebalo da dođe do glumačkog angažmana, ali tako? Pa da, mislim, svakako priča verovatno drugačije izgleda iz mog i Teofilovog ugla, zabavna je i jedna i druga, pretpostavljam. Ja sam se upoznao sa Teofilom, tako da kažemo, preko onoga što je on pisao i radio i govorio ono sve to neko vreme dok sam ja odrastao i to mi je onako dosta značilo, da kažem, u tom nekom i ljudskom i političkom formatiranju i procesu. A onda smo se upoznali na, kako da kažem, dobio ulogu bez castinga u Šejtanovom ratniku. Teofile, šta ste pomislili kad vas je klinac pozvao? Pa da, to je bilo, ima već preko 10 godina. 2005. četvrta da, možda čak. Da, tako nešto, dakle 12-13 godina. Naravno, ime mi nije značilo ništa. Dakle, javio se neki mlad čovek, predstavio se i rekao da on snima svoj prvi dugometražni igrani film i da bi jako volao da ja tu imam neku malu simboličku ulogu. I to je meni izgledalo potpuno mahnito i na kraju smo se dogovorili da se nađemo. On je sa još jednom koleginicom, s Natašom, došao u redakciju Vremena i mi smo malo pričali. Meni i dalje apsolutno ništa nije bilo jasno šta oni to zapravo žele i zašto baš ja i tako dalje, ali me njihova, kako se to danas kaže, pozitivna energija kupila i onda sam pristao i imali smo to snimanje, tako da sam, zahvaljujući Stevanu, zapravo ušao u Internet Movie Database, tako da sam postao član, kako da kažem, pripadnik međunarodne... Glumac! Međunarodne glumačke asocijacije. Dobro, bila je to ozbiljna uloga izbacivača, je li tako, koliko da, ne, se uloga, ja sećam? Uloga izbacivača, doduše bez replike, ali sa veoma karakterističnim pogledom i zluradim cerekom. Od tog trenutka kada ste Stevana upoznali, zapravo do evo danas, kako posmatrate taj njegov razvoj karijera? Šejtanov ratnik mi je naravno bio beskreno simpatičan i zabavan.
ali on je u nekoj meri, mada to ne treba sasvim baš bukvalno, ipak bio relativno apolitičan film. Mada moglo bi tu naravno da se nađe raznih asocijacija i tekako, ali nekako ono što je usledilo posle toga, dakle, mislim pre svega na film Šišanje, je bio dakle, ipak prilično radikalan otklon na neku drugu stranu i meni se to jako dopalo. Mislim da je prosto to bila jedna prirodna... bio prirodan proces sazrevanja ljudskog, profesionalnog, građanskog i nekako je došao u dobrom trenutku. O tome će Stevan više reći, ali samo da kažem kako to meni izgledalo. Prosto u tom nekom trenutku kada je Srbija bila, izgledalo je s jedne strane da se nekako ratosiljala tih starih demona, da smo ušli u nekakvo novo doba, da su iza nas te nacionalizmi, šovinizmi, rasizmi i tako dalje. Ali s druge strane zapravo u društvu i tekako potnulo to bubnjalo i on je našao jedan od modela da prikaže kako to zapravo izgleda, pre svega kroz tu jeli omladinsku subkulturu ili kontrakulturu skinheada i tako dalje. Ali to nije priča o skinheadima, to je nešto mnogo šire od toga. Dakle, to, ajde sad da to pokušam da formulišem u vidu pitanja, recimo, šta je tebe nagonilo da nakon Šajtanovog ratnika ti si mogao da eksploatišeš tu priču o Šajtanovom ratniku ili da napraviš drugi deo ili da počneš da radiš slične stvari, imao bi izvanredan komercijalni efekat, pretpostavljam, i tako dalje, i nekako bi se etablirao u jednom udobnom, a ne preterano rizičnom u bilo kojem smislu odeljku filmske industrije, ako uopšte možemo u našem kontekstu da upotrebljamo naziv industrija. Jeli? Dakle, šta je to što je tebe zapravo vodilo ka Šišanju? Pa, ajde da kažem, Šajtanov ratnik je bio neka vrsta autobiografije. Dakle, to je priča o odrastanju na Voždovcu, koja je ekstremno stilizovana, koja je zapravo uvijena u oblandu žanrovskih filmova koje sam ja volao i jeste nekakav ono omaž i posveta svim tim žanrovskim filmovima koje sam gledao. I u tom smislu, kako si rekao, u stvari ima tu nekakve politike. Samo što je, kao u svakoj fantastici, ona tu se gleda između redova i kroz neke metafore eventualno. A sad imamo, s druge strane, imamo tu ono tvrdu realnost koja je naznačena negde u Šajtanu, tog odrastanja na Voždovcu 90. godine, ekstremne ispolitizovanosti od najranijih dana, kako da kažem, koja možda nije bila precizno artikulisana u ovom ili onom smeru, ali je bila tu. I onda kao živiš u toj zemlji, pritiskate sve to, a treba da se ne baviš time u onom što radiš. To mi je nekako bilo sumanuto. I onda mi jesmo počeli da razvijamo Šajtanovu osvetu i eto, ko zna, možda jednog dana i bude. Ali Šišanje je neka kombinacija neke dve prave priče koje su mi bile užasno zanimljive i čini mi se pričale to što treba da se kaže u tom trenutku, a nije bilo. Nije postojalo tih tema u mainstreamu. Dakle, to je nekako, samo smo gurali po tepih. Nismo se bavili time. I onda kao, ajde da vidimo da može to da se ispriča na neki opet način koji je meni zanimljiv. Dakle, ne kao nekakav art house, nego neki film koji će eventualno i stvarno da dođe do te publike, da komunicira sa publikom, da otvori tu neku živu diskusiju. Tako da to je bilo, čini mi se, ajde, neki ključni razlozi zašto sam krenuo u tom smeru. Ne činite se... Recimo, da li ti uopšte tu vidiš neke pandane ili uzore u srpskoj kinematografiji? Jer mene se čini da, recimo, kad pogledamo neku njenu slavnu istoriju iz jugoslovenskih vremena, imali smo Crni talas, imali smo sve to. Dakle, nekako je ta kinematografija bila poznata kao najhrabrija, kritički najoštrija i tako dalje u ono vreme ranih radova Žilnika, Žike Pavlovića, Makaveva i tako dalje. A onda se to nekako u savremeno doba izgubilo. Čini mi se da je naša kinematografija postala i posle 2000-te dosta eskapistička. Ili ako se bavila nekim društveno-kritičkim angažmanom, ona se zapravo referisala neka prošla vremena. A lako je kritikovati bivše, jeli, uvek. Ti si onda odjednom tu upao sa Šišanjem kao gerilski, kao nešto potpuno drugo. Ili uopšte, kako vidiš tu svoju ulogu? Pa to je zanimljivo pitanje. Nema tu tog kontinuiteta. Mm-hmm. Ja sam Žilnika sa oduševljenjem otkrio dosta kasnije. I uopšte je sve to bilo ono sa nekim faznim kašnjenjima, čini mi se. U tome je mene formatirao Hollywood. Posebno taj novi Hollywood 80-ih
80-ih od Lukasa Spielberga, Coppola i tako dalje. E onda kasnije Oliver Stone, pa me to čačnulo tu političku žicu. Mm-hmm. American History X je neka, ja kažem, možda direktna inspiracija za šišanje. I šišanje u samom početku, sad kad bi se vratio na taj osnovni mm-hmm. scenarij, bilo mnogo... ajde da kažem, dalje od konkretne stvarnosti. I mislim da u tih nekoliko godina, od te 2006. kraj 2006. kad sam počeo to da pišem, taj proverzija scenarija koscenarista Dimitrije Vojnov i ja, koji smo politički na onako dosta različiti, i to je bilo zanimljivo zapravo. Iz tih nekih sukoba su ono neka dosta dobra rešenja proizilazila. Onda sam ja nekako krenuo da meljem to kasnije sam sa sobom, ali paralelno i da sa... artikulišem u tom političkom smislu. Nakon šišanja, dakle, kad pogledamo tvoj poslednji do sada realizovani film pored mene, dakle, postoji više, naravno, ali jedna u ovom slučaju mi je bitna, jedna njihova zajednička crta sa šišanjem. Ti se opet baviš veoma mladim ljudima. Dakle, u ovom slučaju su to gimnazijalci. Čini mi se kao da se nekako iskristalisalo da su tebi kao reditelju i kao scenaristi, da su ti jako mladi ljudi, oni koji bi mogli u zavisnosti od društvenih okolnosti da krenu na ovu ili onu stranu, negde je jako bitno. Šta je to što te toliko zapravo nekako vezuje kao scenaristu, kao reditelja za tu priču o mladim ljudima? Čini mi se da je to kod nas dosta jedna dosta neeksploatisana stvar ili eksploatisana na neki potpuno pogrešan način. Pa da kažem, po prvo krenuš ono šta voliš. Ja volim filmove o mladima i za mlade. Pominjemo, ne znam, sve ti filmovi koje sam do sad pomenuo, pa eto i John Hughes koji je direktna inspiracija za pored mene. To su sve neki filmovi koji se bave tom generacijom. Drugo je zanimljivo ta pozicija klackalice. U smislu da to nisu neke završene priče. Da i dalje možeš da kao to ode u ovom ili onom smeru. I onda pored mene nastao u stvari kao reakcija neka na šišanje. Šišanje priča ono kao pogrešiš jedan minus i nema nazad. A pored mene ostavlja otvorenim sve te mogućnosti, pošto su zaista klinci ono, u gimnaziji i kao okay, možda su sada u tom trenutku života krenuli na ovu stranu, ali to ne znači da to mora da bude nekakav kraj. Da li možete da prepoznate taj trenutak, što bi se reklo, kidač za vaše bavljenje filmom? Postoji neki jasan trenutak kada ste odlučili da upišete akademiju, a upisali ste da biste postali montažara, zapravo ste sada i reditelj, i scenaristi i sve drugo? Pa ja sam dosta, onako, kažem, neartikulisane ideje imao svem u tome. Ja sam voleo filmove i spremao se za elektrotehniku. I sećam se razgovora sa ono, svojim najboljim prijateljem tada, da Kopaoniku, kao šta ćemo mi da radimo. Za 6 meseci je taj prijemni, hoćeš ti da studiraš mašinstvo, ja da studiram elektrotehniku, pa možda i ne. Pa šta ćemo da radimo? Pa ne znam, eto, ja volim Ratove zvezde, ja bih se bavio filmom. Znači, to je bukvalno na tom nivou bezumlja bilo. On je, ne znam, volio Indiana Jonesa, pa kao hoće arheologiju. Eno, sad on je to doktor nauka, jedan od značajnijih mlađih arheologa ovde. A ovaj, da, kažem, nije ni meni tako loše bilo. I u principu ti Ratovi zvezda su bili negde ključ i okidač. Dakle, posebno taj kontrast između ajde te stvarno jezive stvarnosti ono, odrastanja to na Voždovcu 90-ih godina i onda neke Narnije. Gde bežiš od te stvarnosti, kako ćeš da se skloniš, to gradiš neke imaginarne svetove. I uopšte ta Lukasova ideja da koju je preuzeo i od Tolkina i Tolkien od mnogih ranije, a onda se vraćamo, ako čitamo Josepha Campbella, na neko kao ono kako uopšte funkcionišu mitovi svuda. Ta ideja da generiše ceo taj svet, zapravo alternativni, paralelni, u koji stvarno može čovjek da vrlo lako sklizne i pobegne, mi je bila stvarno onako fascinantna. Drugo je ta tehnološka revolucija koja se dešavala u to vreme. Dakle, to je prosto jedna onako izrazito demokratska stvar, rekao bih, omogućila je ljudima koji žive u siromašnijim zemljama da zapravo imaju pristup onome čemu je do pre samo nekoliko decenija mogla da pristupi samo holivudska elita. Kod nas postoji taj problem drugog filma kod mladog autora, to prosto prokletstvo drugog filma, a vama su se filmovi dešavali relativno brzo za naše okolnosti. Pa to je jedna ozbiljna borba. Mislim, nijedan moj film nije bio ono direktno podržan od strane Filmskog centra Srbije
I svi filmovi su realizovani tako što smo se od ricanja, od honorara, do to kao ajmo gerilski da pokušamo nešto da uradimo, pa uz neke minimalna sredstva, do toga sam imao stvarno neverovatnu sreću da sam upoznao Branislava Jevića, koji je producent sva tri, evo sad i četvrtog mog filma, koji je čovjek bio onako dovoljno zaljubljenik u film, da je rešio da rizikuje. To je ogroman rizik i kocka uopšte ući u takve procese, do toga da sam imao stvarno divne saradnike. Evo, pomenuli smo Natašu Vranješ, Katarina Veličković, pokojna direktorka fotografije Šajtanovog ratnika, je bila praktično desna ruka. Znači, da nije bilo nje i njene podrške, teško bi to ispao takav film. I sad da ne zaboravim sve ostale ljude koji su pomogli. A meni je isto zanimljivo, jer to nije kod nas baš tako često među našim filmskim rediteljima, da ti zapravo nisi neko ko ne postoji između dva filma. Mm. Dakle, nego osjećaš potrebu da budeš javno prisutan, ne u nekom egzibicionističkom smislu, nego prosto kao obrazovan čovek, kao intelektualac kojeg se tiče mesto gde živi. Dakle, da pišeš tekstove za Peščanik i tako dalje. Dakle, nije to, iz nekog razloga među našim filmadžijama, to nije baš nešto što ja jedva da se sećam još nekoga ko uopšte na bilo koji način učestvuje u nekom javnom životu. Šta je to što te zapravo tera da to radiš? To je taj vražiji FDU i kao taj otklon njihovo, kako ti uteruju, taj otklon od politike zapravo. Mm-hmm. I otklon od razumevanja političkog u širem smislu u odnosu na, ne znam, partijsku politiku i tako dalje. I mislim da je to veliki problem baš za to formiranje neke mlađih naraštaja intelektualaca, jer onda oni sa tim ciničnim otklonom zapravo ulaze u jedan prostor koji je svakako neko javno delovanje. Dakle, ti kad radiš film, ti svejedno komuniciraš s ogromnim brojem ljudi, ti to možeš iz pozicije nekog ko ne postoji između dva filma, a možeš iz pozicije nekog ko kao građanin, kad već ima tu platformu, onda kao, ajde da vidimo da šta ima tu da ponudi. Da li ima, mislim, ne u smislu da se sad ode u cirkus i sad da kao pričamo sve o svemu, ali ako misliš da znaš ili imaš šta da ponudiš o nečemu, nije loše da se to kaže. U krajnjoj liniji učestvuješ u tom toj nekoj javnoj debati. To je živa stvar, o tome praviš filmove posle. Da. Mislim, ako ne misle ljudi da prave o tome film, ne znam o čemu prave onda. Da. Teofile, hvala mnogo što ste bili gost prve emisije nove sezone Autoportreta. Hvala. Ovo iza mene nije scenografija za neki zombi horor, nego su, nažalost, ruševine onoga što je nekad bio bioskop Voždovac. Mi Voždovčani i dalje volimo da dajemo smernice ljudima, kažemo, nalazimo se kod bioskopa ili dve stanice od bioskopa, a zapravo realnost je takva da ta zgrada ne funkcioniše kao bioskop već dosta, dosta dugo. Poslednje čega se sećam da sam gledao u ovom bioskopu su bili filmovi Batman Tima Burtona sa Jackom Nicholsonom i možda Mala sirena. Znači, od 89. do 91. ne verujem posle toga da je više radio. Tako da, eto, to je još jedna od tih ukletih kuća ove nesrećne privatizacije. Ovaj bioskop doživljavam kao mesto gde sam zapravo počeo da volim film. To nekad se iskradeš, pa uzmeš neke parice za užinu, pa odeš, platiš, pogledaš film, pa pogledaš možda neki film koji ti se svidao dva puta, pa nekad i 10 puta, i onda polako kroz to naučiš i počneš da razumeš, praviš te prve korake zapravo u svet ono ozbiljnijeg bavljenja kinematografijom. Tako da ta ljubav i ta strast koju sam tu formirao su nešto što u stvari je ono užasno važna stvar meni lično i otud eto nekakvo tajno mesto. Sa nama u studiju večeras je i Minja Bogavac. Minja, dobroveče. Dobroveče. Kako ste se našli? Šta ste zapravo jednog u drugog pronašli da biste pisali scenariju Četiri ruke? Pretpostavljam, to nije ni malo lako kada su u pitanju dve jake autorske ličnosti. Zanimljivo je da smo se
Steva i ja, obzirom da smo s istog fakulteta, ista generacija, relativno kasno upoznali u našim životima. Negde posle ono 30. godine već sam znala njegove filmove, znala da je super talentovan, da radi super stvari, ali nije se nekako desilo da se sretnemo. Sreli smo se na jednoj tribini o kulturnoj politici, gde sam se ja nekako u velikoj meri oduševila nekim njegovim stavovima. Eto, bilo mi drago da smo se najzad nekako upoznali i lično. A zatim je usledila naša saradnja na Akademiji umetnosti, gde Steva je bio asistent Miri Karanović i čiji su studenti radili jednu predstavu po nekom mom tekstu. Oko toga smo počeli da sarađujemo. Uskoro sam dobila njegovu prvu verziju scenarija za Pored mene, a uskoro i poziv da se nekako uključim u pisanje tog filma. I sada kada nekako govorim o tome i shvatim da je to bilo pre 4 ili 5 godina, jako mi je neobično, jer mi se čini da je Steva nekako u mom životu dugo. Pa da, kao da od uvek. Meni je isto to jako zanimljivo bilo i, kažem, proces koji i dalje uzbuđuje, što mi je, kaže. Ja sam u stvari nedugo posle tih tribina, mislim da sam gledao predstavu koju si radila Muškarčin zajedno sa Centrom E8 i to mi je bilo jako zanimljivo. To je bilo nešto ja onako baš svež. Izašao sam i kažem, pa čekaj, to što oni rade, to što ja isto pokušavam sad sa klincima, da bude nekako njihova. Da težište bude, jeli, na tim protagonistima. Dakle, ne Minja i ja pričamo o našoj srednjoj školi, nego sadašnji neki ili nedavno završeni srednjoškolci sad da pričaju o svojim iskustvima. Psihopata je iščupala kabel iz videa, odnala ga sa sobom kući ili ne znam. Breakfast Club je, evo ti film, kada ih zatvore u školi. A što ćemo da radimo sad? Ništa, to je to, ekskurzija. Jedan. Tri. Večeras, samo za vas. Čekaj, brate, ti to crtaš bus plus. DJ Mary. I onda taj ceo proces u stvari koji su oni imali tu je takođe bio vrlo sličan tom procesu koji sam ja planirao za Pored mene. Tako da sam tu prvu ruku samo eto poslao Minji, pitao je li tebi ovo interesantno na bilo kom nivou, možemo da uradimo nešto od ovoga. Steva imao tu stvari vrlo, da kažem, nije nekako krenuo ambiciozno to. Sve vreme nekako mislili smo da radimo mali školski film i da je interesantan taj edukativan deo procesa. Postojala je jedna verzija scenarija gde je on smislio okolnosti, neku priču i neke dominantne karakteristike likova. Za mene je neverovatno uzbudljiv deo nastao kada smo počeli da upoznajemo glumce, da radimo neke radionice zajedno sa njima i kada sam ja mogla da uporedim te glumce, te mlade ljude, sa tim nekim natuknicama, crticama u likovima koje je Steva nekako primetio. I događalo se mnogo puta da nakon nekog razgovora, kada nam se desi neka neverovatna podudarnost između lika koju je Steva postavio i prosto nekih stavova, jeli, nekog od mladih glumaca, događalo se da pitam Stevu, pa kako si znao? On mi pokazuje, nisam znao uopšte. I to je jedna stvar koja me kod njega oduševljava. Mislim da za njega taj rad u obrazovanju veoma dobar i da je veoma dobar za mlade ljude s kojima dolazi u dodir, zato što Steva zastupa jednu vrstu razmišljanja političkog, šire o svetu, o društvu i tako dalje, koja nije toliko mnogo zastupljena, a nikada ga nisam videla da odlazi u neki ekstrem i da bilo kome nameće svoje mišljenje. Kada radi sa mladima, Steva pita i mnogo sluša i maltene ostavlja da oni govore sve sami i nikada nisam... Gledala sam kako se mladi ljudi pored njega menjaju i menjaju svoje stavove, a nikada nisam videla da mi nešto nametnu. Mislim da ima vrlo mnogo strpljenja i neverovatan sluh za ljude. Neko, hvala, to je sigurno došlo vremenom. Ja, sigurno je bilo gore ranije, ali verovatno se onda kroz sve te procese i kroz sve te divne ljude koje sam imao sreću da upoznajem tokom rada i karijere zapravo promenilo. A kakve su bile reakcije i kako ste doživjeli reakcije one, da tako kažemo, starije publike, ne ove koja je tapšala, koja se prepoznavala negde u tim likovima, u filmu Pored mene? Stevanovi, inače, filmovi imaju jaku reakciju od Šetanovog reakcije. Da. Pa to je dve grupe, ajde da kažem, šta znam. I tu su uvek oni koji se skandalizuju, šokiraju i pričaju to nije tako. I ovi drugi koji kažu hvala vam što ste nam omogućili da vidimo jedan prozor u svet u kome žive naša deca koji prosto nismo imali do tad prilike da očkrinemo i kao zaista nismo znali neke od tih stvari. Odličan
ovo je neki zamajac za dalju raspravu. Ali nešto kad se govori o reakcijama i baš o Stevinom radu, mislim da je vrlo važno da se istakne njegova spremnost da reakcije prihvati. I za Šišanje i za Pored mene reakcije su bile jake, ali on se nije pravio sada nezainteresovani reditelj koji se povukao svoje odaje da radi dalje, nego je uvek odlazio na razgovore, sretao se i diskutovao sa gomilom srednjoškolaca kod nas, u svetu, bilo gde. I kada god nas je bilo ko zvao da otprilike pričamo sa jednim razredom dece, nekako odazivali smo se i čini mi se da tu Steva dobro shvata tu neku svoju ono vrstu pozicije vezane za odgovornost umetnika. Da zaista ako si u društvu koje je toliko puno dramatičnih tema i ako praviš neke filmove koji izazivaju reakcije, da je jedan deo tvoje odgovornosti i da te reakcije kanališeš i da iza toga stojiš. Da ne praviš taj skandal radi skandala, nego da taj prostor kada se otvori ta reakcija jeste moment da nekako promovišeš neke vrednosti koje smatraš pozitivnim i najzad staneš iza tog svog filma i kažeš da zaista to misliš, da nije samo efekat. Može li i šta zapravo film može da promeni? Neke stereotipe, život nekome? Pa to je ono staro pitanje očekivanja. Kao ako hoćeš da se to desi sutra i da bude radikalna promena, neće se desiti. Ali ako se razume proces, razume film kao medij, kako funkcioniše, kako dolazi do publike, komunicira sa njima, zašto je važno da uopšte komunicira, e onda zapravo vidiš da to je jedna stvarno sjajna platforma da se u najmanje ruku otvori razgovor. Nekakav. A kad se otvori razgovor, to otvara mogućnost da dođe do promene. Ja ne mislim da ljudima treba da se servira mišljenje, mislim da je to opasno i loše i pogrešno. Trebalo bi zapravo da se otvore teme, a onda da ljudi možda inspirisani tim nekim primerima u filmu dođu do nekih svojih zaključaka. Vas dvoje nastavljate saradnju. Tako je. Da, nastavljamo saradnju. A Minja, hvala vama na gostovanju u emisiji Autoportret. Ono što me stvarno uduševilo u posljednje vreme je film Rogue One, Odmetnik 1, mislim da su preveli kod nas Gereta Edwardsa, koji je priča u stvari koja se dešava on par sati ili par minuta, možda čak se završava pre početka Lukasovog originalnog filma iz 77. Zapravo priča o tome kako su pobunjenici našli planove za onu zvezdu smrti i kako je počela ta revolucija protiv zle imperije. Ono što mi tu zanimljivo je povratak nekakvim ono western korenima ili u našem slučaju korenima partizanskog filma. Dakle, zaista kao da gledate neki od onih najboljih partizanskih filmova, ne znam, Partizansko eskadrilo i filmu koji zapravo pokazuje, što je jako retko u modernom Hollywoodu, šta znači žrtva za neki viši cilj. Mislim, u ovim Marvelovim filmovima imamo taj problem da većina likova zapravo preživi i nekako nemate više osjećaj da tu postoje bilo kakve prave opasnosti. To je ono popcorn entertainment, kako to kažu Ameri. A Rogue One je malo drugačija priča. Znači, jedan od retkih filmova u, recimo, Disney produkciji gde cijela prva postava pogine. Sad sam spojlovao film za one koji nisu gledali, ali kako da kažem, 2017. je. Druga velika inspiracija su ono što smo nekada zvali televizijske serije. Sad, serije su, mislim, to nije nikakva tajna u poslednjih sigurno 10 godina, zanimljivije, pametnije i umetnički izazovnije prosto za gledaoce i za nas stvaraoce od onoga što možemo videti u bioskopima. Taj novi talas ili zlatno doba je počelo, barem što se mene tiče, sa serijama poput Odeljenja za ubistva, pa zatim Porodice Soprano, Dva metra pod zemljom ili Six Feet Under, kako to ovde prevedeno. Živimo to novo zlatno doba televizije i možemo da uživamo u serijama kao što su Sluškinjena priča, po to adaptacija romana Margaret Atwood iz 80-ih, koja se verovatno bavila ono strahovima i paranojama onog perioda Reagan-Thatcher, ali sada kada gledate ovu adaptaciju, prosto ne možete da verujete da nije pisana juče. Ono što je tu zanimljivo je i jedan zaista svež, autentičan ženski i feministički ugao koji stvarno retko imamo prilike da gledamo u toj našoj industriji u kojoj toliko dominira muška perspektiva i pogled na svet. Stevane, koliko je važan kontinuitet u radu jednog umetnika? Živimo ovde i zavisimo od tih nekih ono državnih fondova, njih nema i onda čovjek kaže pa dobro, neću ništa da radim. Ja pokušavam neku kontru tome da teram, da proizvodim što više. Tako da to dosta pišem
u poslednje vreme i zapravo tri filma neka razvijam. Jedan od njih je nastavak filma Pored mene, zove se Pored nas i eto, ako sve bude po planu, nadam se da ćemo početi da snimamo sledeće godine. I to Pored nas, šta to znači? Pa, bukvalno, ko su ljudi pored nas? Zapravo, pa isto što je značilo Pored mene, samo malo šire. Pratimo istu grupu ljudi, samo 10 godina kasnije. Ko su oni, šta im se desilo umeđu vremenu, kakvim životima žive, kakve su izbore pravili, koliko su različiti, koliko su slični u odnosu na ono što su bili u srednjoj školi. Opet radim sa Minjom Bogavac i to je onako dosta zanimljiv proces bio pisanja, pošto su naravno opet glumci i glumice uključeni u celu tu priču. Oni su već ono saradnici jeli, na scenari. Ali oni više nisu srednjoškolci, što znači da izlazite malo iz tog okvira tog srednjoškolskog fokusiranja stvari. E pa konačno. Konačno. Dakle, da, oni su stariji i sad se bavimo... Zaposleni. Zaposleni ili nezaposleni, sad zavisi kako se ko snašao. A u drugom filmu koji sam pisao sa scenaristkinjom iz Zagreba, Jasminom Kalaj, se bavim opet nekim potpuno drugačijim temama, korporativnim kapitalizmom danas, ajde da kažem. Zapravo je u pitanju adaptacija romana Josefa Konrada Srce tame, po kojoj je Coppola svojevremeno radio Apokalipsu danas. Ovo nije film o ratu u Vijetnamu, dešava se danas u Srbiji. I onako radim sa producentom Mišom Mogorovićem. Dobili smo već ovaj medija, najveći evropski fond za razvoj projekta. I tako, nadam se da ćemo da postavimo to na noge uskoro. Dosta ambiciozan projekat. A treći je, da tu ne mogu puno da pričam, ali tu se vraćamo na period pre gimnazije. Dakle, bavimo se o baš mlađom generacijom. Tako da, eto, ima svega. A kako vam je to lično osjećanje trenutno? U kakvoj ste stvaralačkoj fazi, osim što imate mnogo posla, jeste mirniji u odnosu na početke karijere ili ne, zabrinuti? Pa ne znam, možda sam manje zabrinut, ali to su stalno neke iste ono nesigurnosti sa kojima se mi borimo i onda ih savladamo i onda napravimo nešto, onda nas ponovo one savladaju i onda to neka čudna klackalica koja je ono normalan sastavni deo života svakog umetnika, ali to je sve okej. Stevane, hvala mnogo što ste bili prvi gost u novoj sezoni Autoportreta. Hvala vama.